Pomeri. Ej, moram ti priznati da mi je postalo lepo u realitu. Meni je kurpo. Znaš zašto? Nemaš problema. Pomeri to da je ovo. 10.000 za ovo. Možeš kući. Odmah bi otišao. Odmah. Ali mi nije problem. Nemam ono, one moje probleme. On ide mi se kući. Troško mi ovo nije. Moram da priznam da nije. Da mi, ej, pridrži ovo kronički da ja ovo zapijem. Takve sam krize imao, dalje, jel vidi, u sredu gotovo pola februara, eto tu i marta, tu je 5-6 rođendana i moj rođendan. 8 rođendana. Nema valjda 8. 8 i 1. april odmah. Drži to. I 1. april 9. rođendan. To će kao večno biti. A kad maj dođe, to je kraj. Jer znaš da je kraj. Da. Biće ti lakše i onda vidi u maju. Treba sam da budeš mentor, da se svađaš neke zbog realitija. Ako do sada već nismo rekli jednim drugima sve, onda treba baš da ti... Onda sve to na silu. Sve na silu. Finale, pa da to će biti nešto. Sve na silu. Zadnji mes dana treba da se kružimo, da se zajebavamo.